Sam na sone, vidi ovoga. Ili su nema? Nije, nije. E sad snimaš? Ja ću snimam kroz staklo. Šta ti praviš pametno? Lako da studira u Beč, tu spravi pametno nešto. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ili Dario kupio Zeldu koja je teo toliko dugo. Sjeća ja da me ukradem. Oh my god, oh my god, oh my god. Na, stela se sakriš Zeldu, a? Džubre, jedan dan, mamo. Šta se dešava? Nešto sam već pričao govoci, rekao sam. Zelda je igrica koju sam prvo gledao na YouTube-u. Pa sam onda skio neki emulator na PC-u jer nisi imao Nintendo. Pa sam na tom emulator sam prešao cijelu igricu. Pa sam onda snimao za YouTube, znači igri iz početka i snimao klipove za YouTube. Pa mi se opet toliko sve da sam kupio Switch. Pa sam kupio tu igricu, pa sam je prešao. Pa sam je prešao na hard mode. I onda sam je dao Luki. Znaš sam klipa kad sam dao Luki? Da. Insert. Ja tada stalno namišljam, mogu bi igrat Zelda, a uvijek kažem, znam sve na pamet, da li da je uzmem. I god sam je kupila Zelda. Opet. Je, ja ste dvije Zelda kupila. Dve. Gde? Ja ne znam. Ne, ja sam uzela kameru da snijem Kira. Okrećeš mi leđe, zato jesmo radim. Pa nije, ovaj. Pa možda u tvojoj torbi, otkud ja znam. Gde si ostavim? Da, ostavio sam im u mojoj torbi, ali nije u mojoj torbi, gde je god. Znaš da se začeo ovom radiš mi jako da. Znaš si rekao da ćeš odmah dođeš kući da igraš. Mlako. Ladno, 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 ladno. Sibir, Sibir, ladno. Stavio gore, ali nije. Nisam. O, topo, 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 vruće, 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 vruće. Goriš. Wow, stavio si zbog čebe. Zato nisam imala vremena jer si odmah izašao. Žao mi je, žao, žao, da sam gimje nisam znao. Hell yeah! A, brzo pritiskaš to. Nemam dovoljno memorije. Možeš još dobriš? Da. Možeš malo pomoći gočku uvoda. Javila se Andreja, ona je fan. Ili možda nije fan, ali njen dečko je fan. I rekla nam je da je njen dečko naš fan i da gleda klipove i da ona hoće da ga iznenadi za rođendan. Dok je u Srbiji, pošto on valjda živi u Beču, koliko sam ja skontala. Studira tamo ili živi? Studira da živi i nešto radi. I neće biti tu još dugo, bit će samo do kraja avgusta. I ja sam govorila poruku, ok, može. Ljudi, ja sam imam brutalno detalje da iznenadio, međutim nismo uspeli da se organizujemo. Tako smo se skrasili na neku jeftiniju vezu iznenađenja. Dalje će biti zanimljivo. Spremili smo mu mali poklon za rođendan. I ne možemo da se strpimo da ga mi malo ne opravimo. Moj problem da je dobar poklon. Ne može tako odmah da ode. Ovo je posle stičanice gala. Oni imaju ovaj gift box koji smetalo naročno imače sebi. Gift box. Gift box. Gift. Aj, joj, brate. Ja kad sam naručila ovo od njih, ja sam razmišljala. Tako ja mislim se da mi to njemu ne damo, nego da mi to pojavimo. Neka, moram samo prvo da testiramo za da ima da je dobro. Moram da testiramo. Ja, on će gledati ovaj klip. Ali ja moram da uzmem jednu, Dario, koju ćeš ti? I sve. Ajde jednu uzmemo, da ne uzmemo dve, da vidjet će se ajde jednu. Ajde, ajde, samo jednu. Izvučaj, to sam ne kontala. A, brutalno je. Mogu cijelu plesu. Ajde, ubedimo da jedemo to tamo kojemu nesemo. Me zanima je li ovo pokvareno. Nemoj, znači vidjet će se to, to će se vidjet, to ne znaš. Vidi, ja sad izvadim, presložit ću i ako se bude vidjelo vraću nazad, može? Aj, može. Dario, vidjet će se. Neće. Kako je? Ajde, ja sam šokom. Hoću ja. Brutalno. Ajde, mi njemu to ne damo. Šta on zna, on to nije još uvijek ni dobio. Dario, srećen rođendan! Evo, hvala, kako se znamo mi nije rođendan. Srećen rođendan. Ajde, snimamo klip. Kupili smo poklon fanu i nismo mu dali. Sviđam se, sviđam. Ne, podijelit ćemo sa njim. Ljudi, ovo vam nismo još saopštili, ali nama je u cilju da sljedeći godinu dve dana postanemo najveće modne ikone ikada. Svih vremena, ne u Srbiji, ne u Beogradu, u cijelom svijetu. Nemo Kanye West. Kanye West je niko i ništa za nas. U budućnosti. Goca će preduzima prve korake. Što si mi se smijeo? Soble papuče i onda je, ovo je zimska trenerka i ovo je rolka koju je ona skratila. Ne, moj mentorin. Jel ti je vruće? Ovo je najbitnije, si ti dobro osješ, aj brzo zeleno je. To je bitno, da li je outfit dobar za sport. Ti stalo me smiješ. Ne smijem ti se, ja te podržavam te s osmehom. Znaš šta, ja kad smije nešto ne sviđu, tebe kažem ružan sam, ne sviđu se. A te kad se ne sviđu, ti sam smiješ. E pa nisam da mi se ne sviđa, mene je samo smiješno. Nije super outfit, malo smeškam te, podržavam te s osmehom. Napolje je toliki pakao, čemu je užas. Znači ja se topim ko čvarak. Ja isto. Ne, ja sam topla, meni super. Ova roka hladi. Da. Koga lažeš? Sebi ili gledalci? Šta mi smiješ? Uvijek mi smiješ. Nije, brate, zabriđeš!
Ljudi, autobus sa klimom, ovo je ludnica. Wow, autobus sa klimom. Stigli smo do Kuglane, sad kreće prank, iznenađenje. Dobro. Sam na slovo, ne vidi ovoga. Nije. Jesi snimaš? Ja ću snimam kroz staklo. Brate, Vuko, ne znam što da kažeš, sad sam nervozan ja. Samo tamo ih, vidi se odavde. Došlo do greške, mi smo ovaj rezervisali na jedan. Prdaš mi, znači. Pa ne. Ne. Šta ti praviš pametno? Lako da studira u Beč, tu spravi pametno nešto. Znate, nisam rađena, da se neće rađena, vrate, uskoro. Iznenađe. Gocu uzeli, gocu. Čas. Prankom si, brate, gotovo kraj. Dare, ovde je najbolji igrač. Spremna. Oh my god. Ljudi, vodimo, a ja sam s razlogom samo 3 pogodio. He he. Ne mogu da verujem, brate. Odvalili smo vas. Nemate pojma. Aj sad nas nemojte puštiti. Ljudi, pogledajte, daj mi je prst. X znači sve je srušeno. Ja srušio sve, pa Goto srušio sve, pa ja srušio sve, pa su oni zajedno srušili sve, znači ja sad ako promašim, sisca sam. Propastio si nam skor. E ljudi, sad smo ih otpratili, baš se lepo izdružili. Tebi je bilo lijepo, Goto. Jako mi bilo lijepo i skontala sam da sam dobro kuglaju. Uništili smo ih, ljude. 2 partije. Znači, bez razmišljanja smo bili bolje. Znači, ja sam imala strajke, brate. Ne mogu da verim. 2, ja mislim strajke da sam imala. 2 puta zaradi da se sve srušilo. Uništili smo ih. Ali ne, vas, bilo je lepo. Lijepo smo se družili. Dobili smo poklon. Znači, taj poklon je već prisvojen. Sići goci od fanova i šapca. Sada ja piše hladu od fanova i šapca. Ti sviđa? Ne, pušte kameru. Pušte kameru. Seljak. Izlaš, brate, ko štruf neki. Oboje se bave muzikom. Što je jako bilo. Harmonikaš i klavijaturista. A, što uo, brate? Ko će meni iznenadi za moj rođendan? Ja sam ti iznenadio. Šta sam ti kupila godine za rođendan? Šta si mi kupila? To je pitanje, ajde. Nešto sam ti kupila dobro, ne mogu sjetiti šta. Ništa, Goca. Nije kupila, si ti nemaj da lakaš. Šta si mi kupila, ajde? Nešto sam ti kupila. Šta? Luk i strelu. O, jest, dobar poklon, fano. Vraćamo se na posao. Kao u starom stanu. Wow, burrito. Da. Nije, stvarno ništa ne valja. Pa je dead prvo gačeta, pa jako susedno. Nije. Moram se sedim, bilo je bolje u prošlom stanu. Oh my god, Dario! Još imam moj kliti čarapa. Dario, čarapa za balerine. Stvarno ne valja. Ma valjna brutalna. Yeah.
sam se, kako se mlazi. Wow, kakav kadar, kakva kompozicija. Šećemo se, ljudi. Malo smo radili, onda mora da pupu pipu, onda malo pravimo i mi pauzu, pa se šetamo. U zadnje vrijeme baš puno šetamo, iskra meni prija. Jako ovo lošo ću sad reći. U ovome ću šire pičke, budem smršao, skroz, ali samo hoću da kažem jedan benefit koji sam primetio kod kretanja i treniranja. Jesi kad svaki dan treniraš ili što više možeš treniraš, mnogo dobiješ energije preko dana. U početku bude teško, imaš upalo mišića i sve to, ali posle nekog vremena nemaš onaj umor nakon ono. Svi znate, on kao probudiš se, uradiš 2-3 sata nešto i već si umoran. Dakle, ovako malo treniraš, napiš malo pauze, se odmoriš, bude ti brutalno. Ispredno je da to ako trošiš vreme na trening i na odmaranje, bit ćeš mnogo produktivniji preko dana. I ne znam da li to ima smisla, ali verujte mi, ima. Ah, boli me rame. Mislim, ja sam liko i ne ovdje trenirat, vežba i sve to. Ako vam ja kažem da je to tako, onda stvarno je dobro. Ja, pa se ja priču ti goviš, ah, boli me rame. Poleti ljudi. Tuga, ostalo mu upaljeno svetlo. Dođem da mu obijem kola, samo da bi ugasio, jer znam da ponedljaka krene na posao, neće moći. Zaključan su. Da imam iskustva s obijanjem kola, da znam kako se obije kola, obijem mu kola, bez razmišljenja. You are free. Odmah na ptice, vrate. Hlad! Nazad! Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Ha ha ha.